šta reći. Teška utakmica, pre svega zato što smo znali rezultat od juče, da je Beovuk izgubio nešto, nam se to uvuklo u naše glave. Nije tako izgledalo u svlačionici na zagrevanju, međutim kako je utakmica počela, vidlo se da smo ipak već dobili ovu utakmicu u napred. Ekipa Vojvodine, jedna mlada ekipa, veoma kvalitetna, sa veoma dobrim trenerom. Ja bih pohvalio tu ekipu, stvarno dobro radi. Prošle godine su nas namučili ovde i tamo. Zahvalio bih se ovoj divnoj publici na strpljenju, na razumevanju i nadam se da će u sledećeg vikenda protiv Zdravlja to biti još bolje.